Ovih je dana u Beogradu promovisan prvi broj časopisa Diplomatski pregled, kada su uručena i novo ustanovljena odličja izuzetnim ličnostima ženama, medaljoni časti u nekoliko kategorija. Kneginja Milica, Isidora Sekulić, Milunka Savić, Nadežda Petrović, a medaljon Radmila Bonuševac-Dedinac za istraživačko novinarstvo pripoje između ostalih Radi Komazec i doktorki Biljani Đorović. Ovo jeste velika čast i meni je posebno zadovoljstvo što je Međunarodni uređivački odbor prepoznao moje tekstove i sve to što radim na polju novinarstva, ali takođe ovo je nagrada i za moj list, za list Jedinstvo i sve moje kolege koje iz dana u dan obilaze usamljene srpske enklave i donose priče o životu naših ljudi. Zato što je medaljon časti nešto što zapravo pripada pravim inforatnicima. Inače, ovu manifestaciju podržalo je, pored Ministarstva inostranih poslova, još jedno ministarstvo. Ovi laureati koji su nominovani večeras su zaista zaslužni i veliko mi je zadovoljstvo da je ova medalja nagrada ustanovljena. Sljedeći broj diplomatskog biltena planiran je za 29. maj ove godine.